и срачна нам била. Tu smo, Lavić i neki Han. Trenutno na nekoj pumpi. Čisto da, eto. Ajde se sad pomer da vidimo, toj, toj. Tu je toj, toj. Toj, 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 toj. Toj, toj, toj. Ma to je nekad bilo. Sara je prepona. Jes, hvala. Ja sam videla, hoćeš žvaku. Da, ćeš žvaku. Sonja ima žvaku, prva je vidjela. Ima Airwaves. Hvala što sam ovo najpogodnije. Otela mi je u jednoj mrtvoj ulici, ne nalik na onom što su reklamirali. Šta vam je? Situacija? Situacija. Aj mašte situaciji. Ćao, ćao. Велике, не се тоа да апте школке, од не знам од Малези од тие што носи школки. И на таа основа, значи од школки што се ради, раду према. Значи мора бити према. Па тој према е да светко го збисира, тоа е најбитни. Знам, ама тоа што нема према, знам да ја знам. Yeah.
Thank you.
vas i majka detetu. Jesi dobro? Zdravo. Hoćeš da se vratiš tamo? Hoću da se vratim tamo, baš mi je. Vrati se tamo. Evo neću psovati već. Deca? Neću bez raga. Ne zajebavaj malo, ajde tu sad. I ti s nama. I doću. Šta je bilo s tim? Ne možemo da naćemo 10 eura. Da su odušteni. Maš.
10 vagyok becsülszem, mert hogy pára annyira jön. És akkor lesz. Gde god zgodno mesto vidiš ti sar, na kameru privali. Sedite smerno, ponašajte se normalno. Ivane, imaš, Nataša ima. Pogledaj s ti prije, evo, stop. Sada moramo te tri mure imitaciju u sobe. Ja sam nisam vidio. Na brodu je drama. Stipan je izgubio kartu i morat će da pliva do centra. Drama. Nema karte. Ne znamo šta ćemo, plivat ćemo svi zajedno. Ne, samo Stipan. Ako možemo da proživimo. Samo Stipan pliva. Neće nas primiti, udavit će nas tu. U pličaku će nas podaviti sve. Что? Gladni smo samo neba, leba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Gladni smo samo neba, leba nebeskog. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Zemlja nema sve što nam treba, siti smo prolazno. Sve si mnoga, sve da nas mi vića. Slavo Bogu
Obavisno. Ne jedu kravu, resu, alge, i toliko raste tako su. Malo. Znači 40 stavljena dolazi sa Trespanskog jezera. Studije su nosne boju ispitivanje, to su vakari, krvina boja. Za svakog dana uzimanje, gdje smo krenuli, ako je 35 stepeni, tu je znači za 4-5 stepeni svežije radi. Hvala. Imaš lijepo. Doktore, ja sam li, ali mi to je znači skroz dolje na ovo što se... To je pesak. Evo idemo sad gdje se nalazimo, je najdublje oko 3,5 metara. Kako temperatura tako? Mi se kupamo ovdje za 19. januar, kada je bogojavljenje. To može da, onda, da se prvo, uđe. Prvo skačemo u jezero da izvadimo krst. Pošto skačemo malo ovdje da se ugrijemo, pošto je to jezero možda 2-3 stepena voda. Ovdje je 10. Ovdje konstantno. Ovdje prijetnih 10. Da. Iseri, pa da. Flaše, ko zna što je. Sponzori. Budi moja voda, ja sam sada vetra i zoveću. Kroli se po meni, budi sve što želim, jer živjeću. Ajde, smo četali. Na festival. Sasvim sam, leži na suncu. Video. Upropaštili ste mi pesmu, ste jedan, to je jedno. Ono mogu otvoriti križine ruke. A, duska, ne. E, mogla sam ovo dva. E, majko. Ja sam ti otvara mene, prijemno kaže za mene. Ja sam ti sura citala, na polju znam da ti što mi je. I sam ti da mi obrazi, ruku sranu prelazi. Ana! Ana! Ostao sam, sasvim sam, na leži na suncu. Znao sam te, rođiš je snova i pružiš mi ruku. Molio sam da se napune, moja mora i rijeke. Moja kazna, moj grijeh,
borio s lavovima, a ne da sam udario u stenu. Thank you.
momak jedno spredeno. Evo, sorry, sad je. Nije Marija. Ovo je lav. Ovo mi je interesu, njega ne smijem da snimam, a non stop je izme kamere. Mačka. Evo, ovo je mačka. Evo on, evo on, evo, daj, daj sad, daj sad. Daj dinare, daj Danu, Danu, daj dinare. Ćao. Hvalite. Evo, dinar, dinar, pesma jedna. Eleno, gdje mi je? Sad sam nazad. Neću. Pa nema, odšla sam. Tu sam. Vas ne idite tamo da ne dobijete sunčanicu. Probi se provali, uvijek sve što želim, ja živjet ću.